Uvaženi poštovani i cenjeni slušaoci emisije Radio Mladost na srpskom jeziku. Ovaj program za vas koji živite i radite daleko od rodnog kraja. Slušate nas na kanalu K. Program emitujemo svakog četvrtka od 20 do 21 sat na frekvencijama 94,9 MHz, područje Baden-Wettingen 92,2 MHz, područje Zofingen-Olten 103,4 MHz. Program emitujemo i putem interneta www.kanalk.ch i putem naše Facebook stranice Radio Mladost. Es ist Donnerstag, 27. April, kurz nach 20 Uhr und wie immer an diesem Wochentag und um diese Zeit meldet sich die serbische Redaktion Mladost live aus dem Kanal K Studio. Wie immer erhält ihr bei uns viele nützliche Kulturinformationen und Serviceinformationen über die serbische Diaspora in der Schweiz, begleitet von serbischer Musik. Bleiben Sie nächste Stunde mit uns. Heute Abend live von dem Mikrofon Violeta Aleksić und Tanja Radojević, Kanal K. Da, blip me drav. Poštovani slušalci, dobro večer, dobro nam došli na još jedno večerašnje druženje uživo iz studija kanala K. Kao i uvek, pripremili smo mnoštvo zanimljivih priloga naše dijaspore, između ostalog čućete. Na samom početku čitamo tekst naše glavne i odgovorne urednice Anđelke Krasević. Nakon toga čućemo u direktnom uključenju Stevana Stevanovića, predsjednika Udruženja srpskih privrednika, koji će nam iz Vegisa preneti utiske sa donatorske večeri. U studiju se ovog četvrtka družimo sa Nenadom Milenkovićem, predsjednikom Srpskog saveza folklora u Švajcarskoj i sa Slađanom Mitojević iz organizacije Spirit of Balkan. Naše ustaljene rubrike, predstojeći protekli događaj, SKD Bilten i sport neće izostati ni ovog četvrtka. Muziku za vas bira Tanja Radojević. Za sve one koji propuste emisiju, važno obaveštenje, već sutra na našem YouTube kanalu i Radio Mladost Facebook stranici moći ćete da odslušate večerašnji program. Hvala našem Miroslavu Diniću na tome, pozdrav za njega. Ostanite sa nama jer ste na pravom mestu. Dobroveče vam želi Violeta Aleksić. Evo, uzalud smo pokušavali da dobijemo našeg Stojana i izgleda da se donatorska večera još nije završila. Eto, ukratko ćemo reći reč o tome. Naime, prikuplja se dobrovoljni prilog za izgradnju hrama u Humu, je li tako, Tanja? Da. I ja se zaista zahvaljujem svim našim sunarodnicima koji su večeras tamo kod Stojana. Stojana ćemo dovući u emisiju sljedeći put, ne može da nam pali. Drugačije ne može se. Ne može, nema šanse drugačije da se to desi. Ali kad smo već kod Stojana Stevanovića, da spomenemo i Svesrpski summit koji će se uskoro održati. Sastanci Udruženja srpskih privrednika su sve učestali i vredno se radi i dele zadruženja. Na sinoćnom sastanku se i tekako o tome razgovaralo. Također, jedan od konstruktivnih sastanaka vrednih članova Udruženja srpskih privrednika u Švajcarskoj održao se 21.4. u hotelu Albana u Vegisu. Na sastanku su prisustvovali gosti iz Novog Sada, Media Invent, na čelu sa gospodinom Vladom Markanovićem i diplomiranim ekonomistom Mirko Majstorović, koji je izvršni direktor, član izvršnog odbora Novosadskog sajma. Svojim prisustvom ovaj skup su uveličali generalni konzul Republike Srbije Zoran Jeremić i ambasador Bosne i Hercegovine Anđelko Grahov. Tema ovog sastanka je naravno bila Svesrpski summit koji će se održati 2., 3. i 4. juna ove godine u Dijetikonu. Novosadski sajam je institucija koja traje još od 1931. godine i do danas su brojni sajmovi vrlo uspešno održani. Iskustvo i dugogodišnje trajanje su svakako uzor mnogima kada je u pitanju kvalitet. Motiv ekonomskog delovanja se mora i može pronaći, a ova vrsta saradnje sajamske delatnosti između Novosadskog sajma i privrednika u Švajcarskoj je dragocena. Funkcija zajedničke misije je veći nivo komunikacije. Resursi su dostupni, treba osmisliti najbolji način koji bi svima omogućio platformu za povezivanje dijaspore i matice na poljima privrede, ekonomije, kulture, nauke i
akademije. Projekat Put ka vrhu je, pored mnogih svetskih eminentnih diplomatskih ličnosti, uvrstila i Udruženje privrednika. Nedavno je povodom toga uručeno i priznanje predsedniku Udruženja Stevanu Stevanoviću za doprinos u širenju ekonomsko-kulturne razmene između matice i dijaspore. Saveti Novosadskog sajma su od velike koristi i velika je čast imati profesionalce na svojoj strani. Znanje, mudrost i energija su ključ uspeha, a gde ima volje, ima i načina. Jednoglasnom odlukom Uprave Udruženja srpskih privrednika u Švajcarskoj odlučeno je da Novosadski sajam bude naš partner ovogodišnjeg sajma i Svesrpskog samita. Nakon sednice razgovaralo se dugo, a pored ključne teme govorila se i lepa poezija. Privrednici koji su zainteresovani za ovu manifestaciju, želim da vam poručim da posetite stranicu privrednici.ch na kojoj će se naći sve bitne informacije u vezi pomenutog događaja. Postanite i video Svesrpskog samita ove godine, to zaista vredi uraditi. Idemo na sledeću rubriku, čitamo tekst naše glavne i odgovorne urednice koja je za Vesti napisala interesantnu priču. Kad švajcarske vlasti otkriju neprijavljenu imovinu, poreski obaveznici moraće da plate naknadni porez sa poslednjih 10 godina, zateznu kamatu i debelu kaznu. Stupanje na snagu švajcarskog zakona o automatskoj razmeni informacija o poreskim obaveznicima sa zemljama EU uneo je veliku nesigurnost među strancima u zemlji Satove, pa i među našim zemljacima, mada Srbija, Bosna i Hercegovina i Crna Gora još uvek nisu potpisali ovaj dokument. Posebno su zabrinuti oni migranti koji od države primaju neku vrstu socijalne pomoći i pitaju se kakve će kazne snositi ako vlasti otkriju da u matici posjeduju novac na banci ili nepokretnu imovinu, kuće i zemljište koje nisu prijavili. O ovoj vrućoj temi razgovarali smo sa Darinkom Filipović, savjetnikom za socijalno-pravne poslove kantona Cug. Države koje su potpisale sporazum o automatskoj razmeni podataka, a to su sve zemlje EU, među njima i Hrvatska, dužne su da na upit poreskih vlasti u Švajcarskoj dostave informacije o bankovnim računima i tako razmene informacije o poreskom obavezniku. Bankovni račun spada u imovinu, a imovina kao i prihodi i nekretnine potežu i podležu oporezivanju. Naravno, o ovome možete čitati u Vestima. Za sve one koji budu imali vremena malo više da pročitaju o ovome, naći će se sve informacije i na našoj Facebook stranici Radio Mladost, a sljedećeg četvrtka naravno čitamo dalje ovaj tekst, pošto nam je studio pun dragi gostiju, a gosti uvek imaju prednost. Idemo na muziku. Ipak imamo sreće, Stojan na vezi. Stojane, dobro veče. Malo pre smo pokušali da te zovemo, međutim znam da si u gužvi, da čujemo utiske sa donatorske večeri, kako se i šta se radi kod vas. Đorđević iz Beograda, direktor, alo? Da, tu se čujemo se. Imamo još i goste sveštenika iz Niške parohije, koji, odnosno te od crkve za koju se vrši donacija večeras. I direktor od Vladike Teodosije, direktor koji je poslao, s obzirom da Vladika Teodosija se izvinio što nije mogao da stigne. Vidim da ste sakupili divno društvo tamo i zaista nam je žao što nismo prisutna, ali evo, obaveštavamo naše slušalce o ovom izuzetno važnom događaju. Kad smo već kod toga, da pomenemo i Svesrpski samit, malopre smo naše slušalce ponovo obavestili gde mogu da nas pronađu i kako mogu da učestvuju u ovome, da čujemo reč dve od tebe što se tiče ovog nadasve bitnog događaja. Pa evo ovako, ja bih vas prvo obavestio da u subotu veče imamo jednu humanitarnu isto večeru u Vinklerijedu, hotel Vinklerijedu u Vettingenu za manastir Rožanj na opštini Lopare, odnosno na Majevici, pa bih pozvao sve slušalce da dođu da pomognu izgradnji konaka na Majevici. A što se tiče Svesrpskog samita, vi dobro znate da su pripreme turbulente, da su u toku, da imamo svaki dan više i više prijavljeni ljudi i tako. Stojane, treba samo napomenuti jednu jako bitnu stavku. Naime, Novosadski sajam je partner ove godine našem udruženju i eto i oni dolaze sa svojim bogatim iskustvom da na taj način izgradimo još čvršće mostove između matice i dijaspore. Da,
Da, ove godine imamo, zahvaljujući Novosadskom sajmu i izvršnom direktoru gospodinu Majstoroviću i njegovom timu, imamo inicijativni odbor koji je osnovan se od 5 članova u Novom Sadu, koji će nam pomagati i gdje će nam obezbijediti jedan štand na Novosadskom sajmu gdje ćemo se mi predstaviti i pokušati da animiramo last minute naše izlagače. Bravo. Stojane, hvala ti puno. Znam da te društvo čeka i da će se to druženje nastaviti duboko u noć. Pozdravljamo vas sve. Želimo vam da što više skupite za izuzetno važnu stvar i nadam se da se sljedeći put družimo u našem studiju. Hvala i vama na pozivu i želim vam lijepo večer. Prijatno. Prijetno. Bio je ovo naš Stojan. Ovo. I kao što je on napomenuo, morat ću još jednom da ponovim. Dragi sunarodnici, sredno ću vas pozivamo da nam se pridružite u jednoj plemeniti zamisli koja će pomoći izgradnju konaka pri manastiru Svetog Jeremije u selu Rožanj. Ulaz, hrana i piće su besplatni, tako da samo od vaše dobre volje zavisi da li ćete i koliko dati za gradnju konaka. U subotu 29. aprila 2017. godine od 19:00 u hotel Winkel Ried Landstrasse 36 u Vettingenu. U programu učestvuju KUD Jovan Jovanović Zmaj iz Feldkirchena, Srđan Krstić, srpska etnomuzika, Dražen Gvozdenović, profesor muzike, nekad naša prva harmonika, ansambl Rusinka, tradicionalna ruska muzika, Željko i Ljilja Petrović. Pored velikog broja crkvenih velikodostojnika, svoj dolazak je najavila i delegacija opštine Lopare. Srdačan pozdrav vam želi udruženje Majevičana u Švajcarskoj. I kao što smo rekli na početku, večeras imamo goste i nekako su uvijek poklope sličnosti, paralele. I jedan i drugi gost naše emisije Duh Balkana predstavljaju na najbolji način, a to je umetnost. Sa nama večeras Nenad Milenković. U prošloj emisiji smo zbog tehnike imali nekih problema, Nenade, ali hvala ti puno što uvijek nađeš vreme i navratiš do nas da lepo popričamo. I večeras smo imali malo frke oko tehnike, ali ide to dobro. Dobroveče, dobrodošao. Dobroveče s moje strane i naravno hvala na pozivu. Uvek si, ti si deo naše ekipe, nema druge. Nego da pričamo o najbitnijoj temi, Portorož je tu, ide se, koliko vas ide? Pa, 22. Evropska smotra srpskog folklora je 3. i 4. juna u Portorožu. Uh-huh. Iz Švajcarske idu 9 ansambla koji su potvrdili da putuju za Portorož. Nažalost, 2 ansambla ne mogu da putuju ili su sprečeni, ali mi ćemo biti zastupljeni, znači, sa 9 ansambla iz Švajcarske. Upravo smo malo prije razgovarali koliko je datuma, koliko je događaj. Prosto ne može čovjek sve ni da ispoštuje i ispuni, ali je lepo što vas toliko ipak ide u Portorož i nadam se da ćemo i nakon tog putovanja da sedemo ovdje da popričamo o utiscima. Naravno, naravno. Kao što si sama rekla, mnogo datuma ima u junu, možda bi to trebalo malo bolje da organizujemo, jer su to ipak dve velike manifestacije srpske. Jedna od najvećih, znači ta Evropska smotra, druga je taj summit i mislim da bi tu obavezno trebala koordinacija da bude, da se to ne poudara, jer to su dve velike naše manifestacije. Smotra je uvek u isto vreme, jel tako? Tako da se zaista mora nešto raditi. Ja se nadam da će do toga i doći, jer prosto nemoguće da te dve tako velike stvari budu skoro u isto vreme. Ali nekako se poklapa to, ne može se sve ispoštovati, nego da se mi vratimo na našu glavnu temu, Portorož. Šta ti lično očekuješ od ove folklorijade, manifestacije uopšte? Pa očekujem da će biti jedna od najboljih smotra, jer po prvi put je Evropska smotra na moru. Biće sigurno specijalan doživljaj, jer opet kažem, imat ćemo nekako osjećaj da smo na moru, da uživamo, a smotra je tu, smotra je na otvorenom. Divota. Očekujem da će biti sasvim neka neobična smotra, jer ćemo svi biti opušteni, uživat ćemo i kao što sam rekao, bit će osjećaj kao na odmoru i imam osjećaj da će biti jače druženje, lepše druženje i da će cilj... Da, baš tako. Sve ostaje u sećanju, ali postoje ti trenuci, pogotovo more, pa onda ovo lepo vreme, zavidim vam na tome, ali kao što rekao, utiske ovdje slažemo. Naravno, naravno. Koja je sljedeća destinacija folklora? Sljedeća destinacija folklora... U kom smislu misliš to pa, pitanje? Pa mislim putovanje, ovo, ti znaš da je ovo mi zvuči nešto tebe. Pa sljedeća destinacija putovanja folklora je u septembru, 7. do 10. septembra putujemo u Gračanicu. To. Gde ćemo imati zajednički koncert sa nacionalnim ansamblom Venac.
Pozdrav za crkva njih. Nam se tu isto pridružila, znači bit će i Srpska mladost iz pravoslavne crkve koja putuje s nama i mnogo se već radujemo na taj, da kažem, vikend. To je divna stvar što ste uspostavili lepu saradnju sa pomenutim KUD-om i nadam se, dolaze li oni u Portorož ove godine? Ne, one ove godine neće biti u Portorožu, ali su planirani da nam opet dođu u Švajcarsku. Uh-huh. Sad samo opet laganica, kao što smo čuli, ima mnogo tih termina, pa ima da vidimo zaista kako da se organizujemo. Da. Ja ne znam da li će neko od nas uspjeti bar jedan mjesec da izdvoji onako za sve privatne odmore, posete i sve ostalo, puna godina, jel tako? Pa mislim da godine ima suviše malo mjeseci koliko mi imamo organizacija. Ono, inače, hvala ti puno što si bio deo naše manifestacije u Beogradu. Jubilarni rođendan 20 godina nije mala stvar. I sad naravno sljedeće pitanje. 1. juna, kad smo već kod termina, proslavljamo i jubilarnu emisiju ovdje u studiju. Biće nam jako drago da sa svojom ansamblom dođeš i eto, učinaš nam to zadovoljstvo, se družimo i na taj način. To će više biti žurka kao 18. rođendana, ali znaš kako kod nas ovdje ume da bude kad se mi okupimo, tako da eto, zaokruži još jedan datum. Naravno, hvala puno na pozivu i vidimo se. A onda se družimo na Vetiger Fest, The Spirit of Balkan. To je već postala tradicija. Šta nas ove godine čeka? Na Vetiger Fest je The Spirit of Serbia. A Spirit of Serbia, Spirit of Serbia, to da. Vidiš. Znači, mi imamo tradicionalno već po 8. put ogroman šator. Mm-hmm. Na jednoj švajcarskoj fešti mogu inače da kažem da je to najveći srpski šator na jednoj švajcarskoj manifestaciji. Bravo. Ove godine pripremamo opet mnogo toga novoga. Imamo nove muzičare, nove pevače, pevačice. Naravno, gledamo mm-hmm. da još se bolje organizujemo. Ne sme da fali naš poznati Rakija bar. Gde to da fali u Srbiji? Ne sme to da fali, dobra muzika, trubači, leskovački grill. Znači, Srbija će biti taj vikend kod nas u Vetingenu. Da li si razmišljao da se The Spirit of Serbia ne predstavlja samo na Vetiger Fest, nego i na ostalim feštima? Znamo svi da tokom leta postoji na svakom ćošku, ako mogu tako žargonski se izrazim, u ovoj zemlji neka fešta i ja mislim da je krajnje vreme da na svakoj toj fešti Srbija ima svoje učešće. To razmišljanje mi već imamo dugo i radimo na tome. Mi smo naravno hteli to ime već da zakupimo kao i Rakija bar i The Spirit of Serbia. Zaštitite licenza. Naravno, jer mi smo to na neki način promovisali ovdje u Švajcarskoj. Meni je drago da sad na svakim manifestacijama ima Rakija bar, jer je ipak to nešto naše srpsko i treba da bude i ponosni smo na to. Radimo na tome, jednostavno mi imamo svi ovdje isto svoje porodice, svoj privatni život, svoj posao i malo je teško sve staviti pod jednu kapu, ali radimo u tom pravcu da budemo na svakoj manifestaciji malo veće zastupljeni i da prezentujemo naše specijalitete koje su jako ukusne i koje Švajcarci mnogo vole. Znači, to treba to, tog da se držimo, da to svuda gde možemo prezentujemo. I ne moramo da bežimo od toga. To je naša tradicija, ta rakija, ta pljeskavica, čevapi, to je naše i ne smemo od tog da se stidimo i Italijani ne beže od svoje pice, što znači ne moramo ne mi od našeg tog nacionalnog jela da bežimo i da zastupamo. I to je deo da naše kulture. Tačno. I ako želimo da predstavimo svoju zemlju, ne mora to biti samo sa nekih drugih političkih strana, neka to bude kultura. A kultura je i hrana, i piće, i igra, i pesma, i sve ostalo. Sve to što se prezentuje tu, od folklora do hrane, do rakijice, do naše duše, do gostoprimstvo, tako, do ljubavi, to je sve naše i trebamo biti ponosni na to. Baš tako, Nenade. Sada je jasno zašto sam na početku rekla da naši gosti imaju dosta toga zajedničkog. Spirit of Serbia, Spirit of Balkan. Naš sljedeći gost se također bavi duhom Balkana, o čemu je reč, čućemo nakon muzičke numere. Nenade, hvala ti, znam da se žuriš. Vidimo se nakon Portoroža i želim vam sve najbolje, držim vam palčeve da budete najbolji, ali vi, iako ne dobijete tamo nagradu, vi ste za nas najbolji. Hvala puno, veliki pozdrav svim slušalcima i lepo večer. Hvala puno. Idemo na sljedeću muzičku numeru. Čeka nas jedna od najvećih žurke pod nazivom Spirit of Balkan. Sve sama eminentna imena naše rock scene, a iza svega toga je momak, vredan momak, sa nama večera, Slađan Mitojević. Slađane, dobroveče. Dobroveče, zdravo. Pre nego što počnemo o samom koncertu koga željno iščekujemo, da kažemo našim slušalcima malo više o vašem projektu.
Ovo mi je drugi The Spirit of Balkan, znači drugi festival. Organizovao sam prošle godine isto festival, bili su Sars i Dubioza i trubački orkestar iz Nemačke. Bravo, bravo. Kako sam se setio taj Spirit of Balkan da organizujem, bio sam žedan te muzike, znači bilo je uvek tu narodno, uvek ta vrsta muzike. Ja sam rocker inače i ja sam uvek čekao taj rock. Stvarno? Da. I rekao sam, ako se niko još nije setio da organizuje to, organizuju ću ja. I evo, tako došlo sada do prvi Spirit of Balkan. Super je bilo, uspelo je i vidite sada drugi. Prošle godine kada je bio Dubioza, trebala sam isto da budem na tom koncertu, ali čuo sam malo pre svojim datumima, moramo nešto da uredimo jer se nekako uskače, jedni drugi uskaču sebi u prostor i šteta je da se ovakve stvari ne posete, ali verujem da je prošle godine bilo puno. Bilo je. Mislim, nije ni čudo s obzirom na takve veličine. Čak su iz Holandije došli, iz Španije, znači iz Nemačke. Bravo. Da. Na početku moram odmah da kažem pozdrav tvom tati, da nije bilo njega, ja tebe ne bi danas ovdje imala. Ali, Bože moj, moramo da se družimo i moramo nekako da informišemo naše drage slušalce o svakoj dogodoštini koju naši ljudi organizuju. Rekao si da brojiš dva koncerta, znači ove prošle godine i ove. E sad, da li ima još neku u tvojoj grupi? Koliko ljudi rade na ovom projektu? Znači, ja ovo sve sam organizujem. Stvarno? Samo, evo, tu su roditelji, brati za mene, ali inače sve sam organizujem. Bravo, bravo, ovo je veliki zalogaj baš, ali važno je da se nešto radi i zaista ti želim da u ovome nikad ne prestaneš, pošto ja volim rock muziku i iste neke generacije sam kad se to vrlo, vrlo lepo slušalo i posjećivao, ali i Tanja isto, je li tako? Sam vrh eminentnih rockera, Van Gogh, Bijelo dugme i naravno ništa ne može i bez trube da prođe i to je neka vrsta rock and rolla na naš način, je li tako? Da. Kako si došao do ovih ljudi? Tako je, znači Van Gogh, Đuleta sam upoznao preko drugara, što drži Elit klub, znači u Ciriku. A pa tamo smo se družili zajedno onda. Pozdrav za Elit. Da. I tako sam ja došao do toga i rekao šta može. Znači Van Gogh je sada trenutno taj rock band. To jest. A Bijelo dugme, to je jednostavno vrhunski band. Znači tu naši ne postoji Rolling Stones. Rolling Stones i naši, da bome. I tu sam se čuo sa menadžerom od Gorana, pošto pre sam radio sa ovim menadžerom od Sars i on meni isto nekako tu stupio kontakt i to. I Đule, hvala Bogu, isto mi pomagao dosta, znači da stupim u kontakt. Đule je izuzetan, izuzetan čovjek, stvarno. Stvarno. I tako to, a Big Band, oni su nastupali prošle leto kod mene u selu u Srbiji, u Jabukovcu. I tu smo se mi upoznali. Tako došlo do toga. Moram da kažem da je Dejan Petrović jedan izuzetno angažovan mlad čovjek i često se o njemu slušao u posljednje vrijeme po svim medijima, a o Bijelom dugmetu stvarno to je istorija rock and rolla na Balkanu i sviđa mi se naziv The Spirit of Balkan. Nisi se ograničio, tvoji su horizonti širi, što će značiti da na tim koncertima možemo da uživamo u roku nekadašnje države. Pretpostavljam da imaš ideje o bendovima koji su i van balkanskih zemalja. Znači, meni je cilj da bude samo iz balkanskih zemalja. Zašto? Znači, svi znaju uvek, za naši ljudi, znači, svi znaju uvek jedan fazon muzike, svi znaju uvek taj fazon ljude i to i to i to. A, na primjer, volume 1, The Spirit of Balkan, tu smo pokazali, znači, da imamo naš reggae, balkanski reggae, to je Dubioza, ili ska, što imaju Sars i Dubioza, i tu su jednostavno ljudi videli, to nije uvek taj fazon, to nije uvek znači ono folk, nego može i drugačije. Imamo širi horizont. Da, imamo širi horizont. I to je meni jednostavno bio cilj da budu uvek bendovi iz naše države i tako da pokažem svima šta mi sve imamo na sceni. Da. Jer uvek se meša tako, pa to je scena i strada, sve to isto nije isto, se razumemo. Da. To su da različita pojma i drago mi je što se, moram da ponovim, baviš ovakvim stvarima, jer mi na našim prostorima zaista imamo šta da pokažemo. Da. Pomenuo si sad, to su nove grupe, ali sa divim momcima, ne znam koliko si slušao Luisovog sina, koji je sad izuzetno
svuda prezentan i aha, ima jako dobrih stvari, ali vjerovatno će to biti interesantno. Mi ćemo to preko Facebooka i ostalo, ali da se vratimo na događaj, to će se održati Samstag centi juni ab 18 ur in da. Arau. E sad ti malo više nam reci šta još treba da znaju naši slušalci, gdje se prijave za karte, kako mogu da vas nađu na internetu itd. Znači ovako, ko što ste rekli, u subotu 10. juna od 18 časova počinje program, otvaranje u 13. Gde mogu da se gde ima tiket, znači možete preko Ticket Cornera, tu vam kažem još jednom broj 0900 800 800, ili možete preko mene 076-584-5175. Šta god da imate, znači koje pitanje, šta god da bude, samo slobodno pozovite i tu sam da to objasniš, ali tako? Inače na Facebooku ste isto događaj Spirit of Balkan, već se u veliko video vrti. Da, bome. A naši slušatelji su mogli također na našoj stranici Radije Mladost da vide sve što treba. Naravno, mi ćemo se potruditi da ih informišemo sada češće, kako se bliži datum, a mi ćemo se družiti još par puta ovde u emisijama. Sad ćemo napravimo kratku stanku, idemo na sljedeću numeru. Tanja nam je nešto spremila baš iz ovog repertoara koji ste vi doneli, pa nastavljamo priču poslije toga. 39. minut, kako nam vreme leti, uvijek bre tako kad imamo goste, ali meni je drago nekako da se ovako uživo pričamo. Ovo je sad u Arau. Da li si razmišljao o tome da ovakva žurka bude na još nekoliko mjeseca? To sam malo prepitala i Nenada, zašto to pitam? Da svaka strana Švajcarske, tamo gdje su naši ljudi, ali i Švajcarci mogu da čuju ovu vrstu muzike. Ovako, znači Švajcarci već znaju dosta za The Spirit of Balkan, pogotovo prošle godine je bilo pogotovo zbog Dubioze, ove godine zbog Gorana. Ko što znamo, Švajcarci vole stvarno našu, naši trubači, trubačke pesme. Tačno. I to. Što organizujem u Arau? Za mene Arau jednostavno, kao prvo, blizu ovdje blizu živim. Kao drugo, Arau jednostavno centralno. Znači, Bern je pola sata, Cirih je pola sata, sve je, sve je blizu, štunde, sve je tu negdje, da. I mene su pitali već dosta puta za turneju. Da idem, mene su pitali kao da idem ove godine za Amsterdam i tu da organizujem kao Spirit of Balkan, ali ne znam, znači meni je cilj sada prvo ovdje u Švajcarskoj da vidim to par godine da organizujem. Ovo sam ti ja zapisala za jednu buduću svirku. A hoću ti kažem, nastavi dalje. Da, i tako, hteo sam jednostavno prvo ovdje u Arau to da uradim, da organizujem, da i to par godina i to, i poslije da vidimo kako će da bude. Možda ću da počinjem sa turnejom, možda idem negde, možda i ne idem, možda mi se ostaje ovdje da organizujem te žurke. Turneja po Švajcarskoj za početak, pa onda gde... Pa da. To je sjajna stvar, odlično. Napisala sam ti Carl Band iz prostog razloga što nam dolaze u maju, zajedno sa Zoranom Kesićem. Čuo se za njih, to verujem, pošto se baviš ovim poslom. Prva žurka će im biti u Bernu, a onda dolaze u Cirih. Nadam se da se družimo i na tim žurkama. Oni će biti uživo ovde. Još ne otkrivam datum, čekam Nemanju da nam dođe iz Europe for Life družine. Ali eto, možda jedne od ideja za takvu neku žurku. Kaži mi, Bijelo dugme. Da. Kad si počeo da slušaš Bijelo dugme? To od uvek, znači... Jel tako? Da, ja, ne znam, u svoje 13. znači stvarno počeo sam tu da slušam, prvo sam počeo da slušam engleski rock, znači taj Nickelback fazon. Nickelback, I to. I čak sam slušao, znači Slipknot, znači ono malo raro i to. E, se ti baviš malo rock muzikom? Ne. Pa to bi bilo krajnje vreme da počneš da radiš. Nekako mi izgleda ovako. Jel duga kosa ispod te kape? Ne, čelav sam. Ja! A dobro, to su sad novi rocker, jel tako? Da. Kaži mi, žurka, recimo, ovog karaktera u Srbiji. Da sastaviš druženje u Srbiji. Na relaciji Srbija, Švajcarska, eto, predlog, recimo. I okupiš tamo sve te rockere. Ili možda povedeš odavde neki rock band koji je tek u pokušaju, znam da ih ima, pa da se dole u Beogradu, recimo, nešto napravi. Ja sam planirao nešto u Srbiji, ne znam da li 2018. ili 2019. Ali planiram...
nešto humanitarno da uredim tamo. Sjajna ideja, vidiš zašto te ja to pitam. Mixer House se bavi ovakvim stvarima. Aha. I mnogo, mnogo dobrih organizacija, dobrih projekata je urađeno upravo u toj kući. Uglavnom su karakteri humanitarnog tipa i odasvo da se ljudi javljaju. Imali su čak goste, umetnike iz Kanade, iz Majamija, da, naših ljudi, a uz pomoć naših umetnika, muzičara iz Beograda, da, je to ideja, recimo, Mixer House, što da ne? Da, pa što da ne. Ja inače, ja imam svoju humanitarnu organizaciju. Stvarno? Da, zove se We Are Helping. Mi pomažemo našim ljudima dole, ceo Balkan. Svima šta radimo, znači deca što nemaju šta da jedu ili porodice, familije što nemaju jednostavno što nemaju koji žive jednostavno u onim najgorim uslovima moguće, to, tako. To sam tražio. Lepo je što sam ovo saznala, nisam znala za tu informaciju. Kad smo razgovarali smo uglavnom o koncertu, da, ali eto još jedna divna stvar. Ja se uvek obradujem kad vidim koliko vas dece rođene u ovoj zemlji se bave humanitarnim radom. Imali smo skoro svakoj drugoj emisiji, ali tako, Tanja, neku mladu organizaciju koja je rođena ovde, da, i na osnovu ovakvih stvari, rock koncerta, izložbi, šta ja znam, utakmica, pomaže našim porodicama u Srbiji. Koliko dugo traje ta vaša organizacija? To ima sada mesec dana. A to je mlada organizacija? Mlada organizacija. Ja sam pre radio za humanitarnu organizaciju ovako tamo po Africi i to sve. I tu sam radio 5 godina, da. I rekao sam, mislim, video sam ovde nema za Balkan, znači za nas. I rekao sam sam sebi, ko za The Spirits, znači rekao sam sam sebi, sada mora nešto da se uradi. I sada imaš iskustva, putovao po Africi, po gde još? Nisam putovao, nego ja sam ovde samo jednostavno tražio kako se kaže Verbindung, kaže slobodno nemačko. Za ljude dole, pošto tamo je isto užasno, ko što svi znamo, znači to vidimo svaki drugi dan, ali yes, kod nas je isto užasno, znači neke stvari. Svi mi imamo neke naše Afrike, da, ja stvarno volela bih da nestane, recimo, tih takvih loših uslova, pa da, za ljudski život, ali prosto svako, kad bi svako gledao za svoju zemlju, ja mislim da toga ne bi bilo, međutim, to je sad neki već stepen razgovora, da ne ulazimo u politiku, uvek sam bila protiv toga, ali je lepo, zaista lepo i čestitam ti na tome. Što želiš da se baviš humanitarnim radom, zašto kažem čestitam? Nije self-sveštenljih ili kako bi mi rekli kod nas, nije to kod svih ljudi tako da se pojavi taj humani moment. Da. Zato mi je jako drago da radiš nešto za svoju zemlju. Da li je moguće da spojiš Spirit of Balkan sa ovom organizacijom i napraviš recimo humanitarnu večeru, koncert, bilo šta u zajedničkom nekom smislu? Pa baš to, evo, baš to sam rekao, 2018. ili 2019. razmišljam da spojim to nekako i nešto da uradim, ali imam još godinu, dve fore i razmišljam, izmišljaću nešto. Jao. Reci mi, mora da postoji još neko ko ti pomaže, ne možeš ti to sve sam. Pa da ti kažem, ima jedan drugar, on meni tu ovde pomaže nešto, ali... Jel to ovo što sedi pored nas? Ne, to mi je brat, to mi je brat. Pa dobro, to je moralna podrška, mentalna podrška, sve. Ne, ali inače ja sam to sve nekako sam... Ne, bolje se osjećaš kad to sve sam završavaš. Znam sve gde, šta, kako i to. Slađane, eto, da ne moraš baš sve sam, mi ti nudimo medijsku, na neki način, ne pažnju, nego i pomoć, je li tako? Uvek si dobro došao, hvala ti na gostovanju i čekamo te uskoro ponovo ovde na ovoj vrućoj stolici da se priča i da se diskutuje. Bilo bi lepo da nam, recimo, Đule dočita s tobom ovde, zašto da ne? Ne znam kad je on tu, ali... Recimo da će biti. Ako bude, da. Svakako. Mi sad idemo da baš slušamo Van Gogha, je li tako, Tanje? Tanje kaže hoću. Momci, hvala vam puno. Hvala vam. Čujemo se, dolazimo i družimo se i nadalje. Znači, bilo kakva organizacija da u pitanju Radio Mladost stoji uz vas. Hvala puno. Živjeli. Živjeli.
I idemo sada na sljedeću rubriku, protekli događaji. U crkvi Svete Trojice u Cirihu u nedelju 23. aprila 2017. godine, posle nedeljne liturgije, književnik, pozorišni pisac i režiser Miodrag Lukić održao je svoje drugo po redu predavanje o liku i delu velikog srpskog pisca doktora Laze Kostića. Prošlo predavanje, koje je također izazvalo veliku pažnju, održano je 10. februara u Svetospenskom hramu u Cirihu, o kom internet portal Vidovdan, ali i mnoge druge srpske internet platforme opširno pišu, a naš radio je redovno obaveštavao. Za razliku od prošlog predavanja u kojima je Lukić od preko 100 Kostićevih knjiga izdvojio grandiozno delo pod nazivom Srpska Bosna, na predavanju u Svetotrojičnom hramu Lukić akcenat stavlja na ponovno aktualizovanu temu o kojoj još davne 61. godine dr. Lazo Kostić pisao. Naime, u svojoj kulturno-istorijskoj studiji pod nazivom Krađa srpskog jezika, ovaj velikan srpske misli i srpskog istorijskog nasljeđa argumentovano potkrepljuje svaku svoju tvrdnju navodima iz knjiga poznatih stranih i domaćih istoričara i jezičkih stručnjaka. Treba pomenuti da jedno i drugo predavanje se održalo u pokroviteljstvu Srpskog prosvjetnog i kulturnog društva Prosvjeta. Kad smo već kod Miodraga Lukića, večeras je održana i promocija romana Naličije raja u Srpskoj ambasadi u Bernu. Bilo je zaista divno, čujem informacije, gledam baš na internetu. Odlomke iz romana čitala je Gordana Ranđelović, glumica Srpsko-švajcarskog pozorišta Duga iz Vetingena. Između čitanja, student druge godine Visoke škole za umetnost u Bernu, Dimitrije Simić, je odsvirao nekoliko numera. O sastanku privrednika smo govorili na početku, treba pomenuti da se bliži i dvogodišnjica postojanja Srpskog prosvjetnog i kulturnog društva Prosvjete. Sastanci su učestali i na prošlom sastanku se finalizovao program koji je već objavljen na društvenim mrežama. Povodom obeležavanja dvogodišnjice Srpskog prosvjetnog i kulturnog društva Prosvjeta, pozivamo vas u subotu 10.6.2017. godine da sa nama proslavite taj dan. Program je sljedeći. Od 16 časova godišnja skupština, od 19 časova predavanje profesora doktora Miloša Kovića na temu Srbi i zapad, ideali i iskustvo od 1804. godine do danas. Gosti su Tatjana Janković, filolog, kaligraf i ikonopisac, i Danijela Bjelica, sopran Ciriške opere. Dobrodošli. S blagoslovom preosveštenog episkopa Austrijsko-Švajcarskog, gospodina Andreja, humanitarna organizacija Srbi za Srbe u Švajcarskoj organizuje donatarsko predavanje na temu dobročinstvo. Prvo predavanje će biti 29. aprila u Lozani, a drugo će biti u Cirihu. Gost večeri će biti đakon Nenad Ilić, pisac mnogobrojnih knjiga i režisar filmova Sveti Nikolaj Srpski i Ava Justin. Savršeni muškarci ne postaje kao što ne postane idealne žene. U petak 28.4. od 20 do 30 časova u hotelu Vinkeli, Lunch Trasa 36 u Vetingenu, imat ćete priliku da odgledate predstavu Miodraga Lukića Savršeni muškarac. Ali se brza, pa onda jezika ode ovako, ali šta da se... U ritmu muzike. Pa ne može, kad Dejan svira, ja moram da cupkam, a onda ode tekst i tako dalje. Tanja, sport i SKD. SKD Bilten, obeležavanje 1. maja, dana rada ili ti nerada, ili kako ti gde. znači roštiljada. Mm-hmm. Pošto je vreme ovako lepo kako je lepo, najvratnije da će biti u prostorima Srpskog kulturnog društva. Svi ste dobrodošli na jedno lepo druženje od 12 časova. I još ćemo vidjeti promjenu vremenske prognoze, ali se ja iskreno nadam da će to ipak biti. Da bude lepo. Pa da bude lepo, ali nisam veliki optimista. Ma dobro, na kraju krajeva završit ćemo se u Srpskom kulturnom društvu i mi tamo nema greške. Bravo. Sad, ono veliko iznenađenje za maj mjesec koji ti već najavljaš i željno iščekuješ tu vest koju pa, znaš, da ali kažeš. Nikako javno pa, da se objavi, je to da nam je gost 13. maja gospodin Milomir Marić. Mm-hmm. Novinar i voditelj čuvene emisije Ćirilica. Naravno. Radujemo se, to će biti, kako si rekla, 13. 13. maja od 20 časova, od 19. Ali ajde da kažemo dok se ne da, pokupimo. Bome, pa znači od 19 časova Srpsko kulturno društvo, gospodin Marić, naš gost sa temom Strah Srba od zapada. Interesantna tema i čast mi je da mogu da prisustvujem
na toj večeri. I da vodiš večer. Biće mi drago. Imaću tremu jer nije on bilo ko. Ali... Dobro, kad si dobro, preživjela Lazansko, preživjet ćeš i Marića. Da vidimo što sam naučila. Pa dobro je dugogodišnji kolega, zna, da. Ono njegove iskustve i sve to, ali svakako ste vi pozvani 13. maja, ne propustite da se družimo i da čujemo gospodina Marića. Sport? Sport ovako, za ljubitelje fudbala, fudbalski klub Crvena zvezda je odlučio da do kraja sezone u Superligi Srbije na svim utakmicama kojima je domaćin ulaz bude besplatan. Opet, pa da. Super. Tako, svi su dobrodošli. Naravno, osim finalne utakmice, koje će, mislim, biti 10. maja protiv Čukaričkog, ali do 10. maja, znači, su sve utakmice besplatne. Navijači Crne zvezde, izvolite. Ja, uživajte. Ja ti žao što nisi do. Mal, ulično. Idemo na sljedeću tačku muzičku, pa onda to je to, narode. I da napomenemo još jednom, The Spirit of Balkan, 10. juni 2017. Areum, te ćete moći da uživate u muzici Van Gogha, Bijelog dugmeta i Dejan Petrović Big Band. Došli smo do kraja i ove emisije. Družimo se sljedećeg četvrtka na istim talasima u isto vreme. Pratite nas na našoj Facebook stranici, tu smo za vas i zbog vas. Emisiju realizovali Anđelka Krasvević, Tanja Radović, Miroslav Dinić i Violeta Aleksić. Do sljedećeg slušanja, laku noć zemljaci.